Pozdrav svima ljudi, danas ćemo da igramo Team Fortress 2, znači druga epizoda. Evo vidite, znači igrao sam na snimao sam prvu epizodu. Znači, krenuo sam njena, evo vidite. Ne znam, to sam na nešto preživio prije. Evo, mislim, znači mi treba da se branimo. Znači, mi treba da se branimo, ali plavi nas napadati. Ali to je ja ću da napadam, ali nik se... Oni smo ovdje samo. Tako. Sve po 3. Tako da ne bude skočim ovdje. Ovo sam pijelo se da. A sad kad bude neki da ću onda ga dali palicom. Mission begins in 10 seconds. Ovo ti palicom. Opa. 5, 4, Tako da. Ja sam ga puko sine. Izvinite što se mnogo čuje, ali niš. To nisam vidio, ja crveni. Nisam vidio, ja nisam plavi, ja. Izvinite, nas. Ne, tako da imam nešto plavim. Tako da se stavi bolje. Šta? Poslije ćemo pokazati letanje. Znači, stavio sam ja. To ne moguće, brate. Promijenit ćemo klasu. Šta je što da ne vidim? Ono što treba. Ako čujete neku buku u pozadini, što je ovdje perionica, kako su tamo kuće, pa... To je u kamionu. No, tako. Sad ću ja da budem. Evo sad vam pokažem moje iteme neke. Kako da vidite. Kad ne gledam na to. Sada da vidim sve to što imam. I onda je... Aha. Vidite temo. Znači, mišljenke temo mi novi profil. Evo ga. Ajde bre. Ajde bre. Oćemo i danas. Šta vi? Što je stvar? Možda gubim ga. Dobra, ubili smo jednog. Tako uđem. Ubio sam. No, gubili smo. Dobro, gubili smo. Dobro, to sam plavi. Mission begins in 60 seconds. Ali da sam gdje?
aktiviraj to. Mission begins in 30 Aktiviraj, seconds. ajde. To ne diče bre. Šta pokušavaš? Šta te stavljam da se kuša? To... Mission begins in 10 seconds. Sam mi da postanu mu. 5, 4, 3, 2, 1. Dobro. Brate, vana muči da je paleti oko. Ovo ima hak. Znači, on nije muči da me pusne. Vidite se. A što je vidite se? Oh, brate, ja. Sad ćemo mi da stavimo sve. Vamos a ir aquí. Не можем нiko ništa. Znači samo sudbinu. Malo sam se pogubio ovdje. Jaki smo? I da. Tako ću. Ajde, gdje smo? Onda kuće bi. Kako bi sam bio bez? Da sam bio onako. Ali nas puca. Lala, ma. Ajde mi smo. Malo, ajde, medika. Kad sada pila, nema.
Da li možemo da pogledamo? Nema ništa druga. Da što sam treba kazati, da se dobro što sam treba kažem. Imaš mnogo ovdje. Kako se? Kako se? Ubi sam je. Ljudi, tako to bilo to. Probujte, lajkujte ovaj video, šerujte i pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!